Dobar dan i dobrodošli u našu saobraćajnu školu Pinki. Danas ću vam predstaviti naš judo tim koji će nas predstavljati na sportskoj olimpijadi školske omladine Vojvodine. Ja sam Bajran Spaso. Ja sam Marko Vasić. Ja sam Nikola Stojanović. Nagovorila me majka da krenem na judo, pošto moj deda s njene strane je judista. Ovo je naš fitness klub u kojem vežba naš tim koji će na olimpijadi uzeti zlato. Ja sam Vladimir Savić, profesor fizičkog vaspitanja. Ja mogu njima da kažem da su odlični đaci, da su dobri sportisti, da vredno treniraju i da će i u životu uspeti. Trener je mnogo znači na takmičenjima, kad imamo veliku tremu, kad dođe pored nas, pa nas nekom priču skroz opusti i na trenutak odvoji od takmičenja. Ja sam njihov trener, ime mi je Novak Novaković. Ukazala mi je velika čast da predstavim moje momke Marka Vasića, Bajrama Spasonija i Nikolu Stojanovića. Za svu trojicu imam samo reči hvale, da su odlični, odlični ljudi i naravno izuzetni i dobri takmičari u judo sportu. U ovom klubu, pre tehnika u judo, mi pokušavamo da od svih momaka napravimo dobre, poštene i časne ljude u raznim aktivnostima koje nisu vezane za judo sport. Poslednje vreme treningi su veoma naporni i teški zato što je trenutno ciklus takmičenja. Naravno, dešava se da mi se nekad ne ide na trening, a i na kraju ipak odlučim da spakujem turbu i odmah taj trening da ga odradim. Marko Vasić je već višestruki prvak države u judovu, Nikola Stojanović isto višestruki prvak u judovu, a Bajran Spasoli tek započeo svoju judo karijeru, ali veoma lepo napreduje. Činjenica da učestvujem na školskoj vojvođanskoj olimpijadi za mene predstavlja mnogo, jer predstavljam svoju školu, svoj razred i naravno sebe. To je dodatna motivacija da ostvarimo što bolji plasman, to jest rezultat na tom takmičenju. I time stičemo dodatnu popularnost i privilegije. Baki. Verujemo da ćemo baš u ovome dvorištu svi zajedno dočekati naše olimpijske šampione.